Ćao ljudi, danas igramo novu sezonu Minecraft preživljavanja. Mislim novu sezonu na mom kanalu. Dakle, sada moramo da dobijemo dobar world. Moramo da budemo. Joj, bre, kakav sam ja. Bre, pa gde ću ovdje da tražim, gde ću ovdje naći život? Tamo negdje gdje nije ta planina. Što se životinje? Pa ovcu da ubijem da mogu da napravim krevet. A krava da napraviš ono vuneno odelo od kože. Kako vuneno odelo? Kako vuneno? Pa to je kožno odelo, ne vuneno. Ali nije kožne boje. Pa ni ne mora da bude kožne boje, misli se koža od životinje. Znači životinjska kožna boja. Bože. A i od konja se dobija koža. Konja, da. Ljudi, nadam se da ćemo, danas ćemo da tražimo emeralde i nadam se da ćemo da imamo sreće. Što je emerald? Emerald? Ne znam šta je emerald. Da. Ono je zeleni dijamant. Koji se misli da je zeleni? Koji zeleni je dijamant 24 luka? Onaj znaš da postoji zeleni dijamant? Znam samo onaj normalni dijamant. Pa ima i onaj plavi i onaj zeleni. Ne sjećam se nikakvog plava. Krava! To će nam trebati. Ne sjećam se nikakvog plava. Plavi je onaj normalni. Evo ga, bili smo krav. Ni normalni, onaj zeleni. Evo, mogli bismo ovdje da napravimo kuću. Baš blizu zrceta. Da imamo neke vodene zombije blizu kuće. A što bismo to želeli? Evo 60 komada, ajde još. Životinje. Svinja. Krava. Evo, tako se to radi, dve kože. Još samo jedan komad. Evo ga 64. Koliko svinja ovdje ima. Svinjokarak. Ima baš svinjokarcu. Idemo ovdje sa 64 komada. Slušajte, malo ćemo majnu. Da li nećeš napraviti selo za nekoliko dana? Za jako puno dana. Mislim u igrici za jako puno dana. 100% neću, jer su sela prevelika. A ovo, Malo selo. pa dobro, ali svejedno. Pa svejedno. Znaš koliko tu, ali još kad moraš i da nabavljaš materijal za kuće, to je jako mnogo vremena. Ovo je zadnji red. Jo, nemamo više drve.
Ovo će boli pola jednog srca, ljudi. Moramo da nabavimo još malo samo. Video sam ovcu, ali ne možemo sad. Okej. Idemo ovdje. Evo ga. 16. Mogu se otići što daleko kuće. Od kuće. Da. Jo, ček. Evo ga. Sad krenemo ovdje. Jo, ček. Čekaj, treba nam malo drta da se popnemo. Mislim da će nam 3 drta biti dosta. Nije dirt, zvuči baš smiješno. Pa šta smiješno? Joj, kako nam malo treba, ljudi. Čekajte, vidim. Što mi fali ovdje? Je to ono što mislim da jeste? Ovca! Treba nam još 2 posle ove ovce. Da, zato se treba 3 vune za kraj. To vuna! Tebi 2 šupića. Ne, još nam treba malo drva. Otko misli da je koža? Ne treba sad meni koža. Nego... Pa da, i ovca i drvo. A šta će ti drvo? Da napravim još drvo koje mi je malo bolje. Čekaj. I da napraviš i zanatski sto. Da, slušajte. Morat ćemo, kad budemo nabavili, mislim kad budemo opremljeni, tražit ćemo emeralde u cave-u i mislim da će to biti uspješno, a i ovdje ćemo da posadimo jedno drvo. Ovdje imamo drvo pored kuće. Drvo. I morat ćemo da nađemo ugalj da bismo mogli da napravimo torčeve. Da, to Nam treba, evo ga, crafting table imamo. Šta je ovo? Što mora da ima Ok. crafting table. Evo ga, 3 vrata. Oj, ne. Jak sporo. Evo ga. Chicken. Dobio sam chicken. Neće trebati. Treba nam još malo drveta. Da posadiš drvo. Ne. Treba nam još drveta. Polako počinje. Malo mi se, malo se zamračilo.
Ili možda to zato što si ispod drveta. Ono stvarno postavljamo. Ćemo ovo kući. Moramo kući. Hej, da smo izgledali pa moramo kući. Znam. Ali smo otišli daleko. A tu, sam sad jutro. Ja čekam da idem kako će biti velike drugo sutra. One nemamo torč nijedan. Šta je torč? Prozor? Ne. Ok, sad napravimo štapić. Misliš na mač? Ne. Pikeks. Sekira. Ok, umjesto zemlje. Čudovište. Moti sad. Čekaj, što da ne izađemo kad možemo malo da se fajtamo s njima? Gdje ćeš snimati i pojaviti se u svojoj kući. Onda ćeš umreti i pojaviti u svojoj kući. Ok, ubili smo Spajdera. Kuću. Moramo nekako torčeve da nabavimo. Izvinite ljudi što varamo, ali samo torčeve da uzmemo, ali samo torčeve, ništa drugo. I prozorite. Ne, samo torčeve. Evo ga. Možeš da napraviš čest? Čest? Da. Da mi mnogo svijetli. Gdje možda idu? Evo ga. I sad tako kada... Drvo može bolje da raste. Drvo će raste i od svetla. Evo ga naše drvo ovdje. Evo ga još jedan Spajder. Spajder. Uj, zombi. Upade ovdje Spajder. Neću, jako svetli, vidiš. A da. Viš? Evo. Mnogo ono i zombi. Eto. A vidiš da svetli, bre svetli, ko nikad. Sad ćemo jako lako pronalaziti. Sad će mi uskoro sekira pući. Eno ga. Jo, ne, eno ga stvila. Zašto sam ne uđeš u kuću? Ne, creeper. Pa da se malo borim. Vidi ovo. Pa jel su ovi normalni, bre? Pogledaj šta rade ovi, jesu normalni? Bog ti, šta je s ovima? Bog te. Samo ne da jednostavno, samo ne eksplodira. Pa prvo ti kažem, on ne može eksplodirati dok ga ti ne udariš. Ko pa? Moramo da napravimo rupu. Evo ga.
Neće. Jer nikad neće na 5 ljudi sa svojim kućama. Jer će mi onda izlaziti da još te ulaziti u kuću. Neće. Banke dijeli bez prosjeka. Bile bi dobre vesti da nađemo emeralde i dijamonde. Samo ne znam da li ćemo da uspijemo, ali bilo bi dobro da uspijemo. Da vidimo da li su oni ludaci dezetama. Savršeno. Sad možemo da napravimo 5. Ja sam oni ludaci su otišli. Čekaj samo da pobijemo zombije ovog. Zombije je lako. Pa vidiš, boš? Ulazi u kuću. Vidiš da brzo pobijemo zombija. Ok, sad idem u sekira, će mi uskoro pući, ali nema veze. Čekaj. Evo ga, peć. Umjesto. Evo ga, peć. Ali moramo da nabavimo u rudniku uglja. Što je jedan problem jer se baš teško pronalaze te stvari. Znate na Spider-Man. Čekaj. Ali zašto ti treba uglja? Da mogu da podgrejem stvar koju stavim do peći. Ali gdje da stavite ugalj? Tamo dole. U donji deo. Da. Kamena. Dobro. Kamena će nam isto trebati dosta. Zašto? Jer ćemo praviti još par stvari. Ne možemo preživjeti tek tako. Pa ljudi, nadam se da ste uživali u videu. Ako jeste, bacite taj subscribe, bacite taj like. Obično prvo kažem like pa onda subscribe, ali dobro. Šta se radi? Lajkujte i subscribeujte i dobit ćete još ovih dijelova. Mislim, ja sam to i planirao. Samo da nađemo bar jedan iron. Zvučiš ko da nikad nisi igrao Minecraft. Bre, kako ne znaš što je reći. Pa ništa ljudi, čao. Ja ću sad malo da porazgovaram s ovime. Mora i on da nauči nekakvu lekciju o Minecraftu. Ja već znam sve o Minecraftu.